ja sam, kao što reče Milan Fijuljanin Irfan, iz Sjenice sam poreklom, završio sam Mašinski fakultet u Kragujevcu, počeo sam ovo da radim pre 1,5 godina. Čuo sam od tada mog prijatelja Novaka da ima neku dobru poslovnu ideju. Nisam verovao, 6 puta sam ga odbio, 7. put sam morao da dođem. Ali, ko je uporan, on i dobije, jel' tako? Došao sam u stan kod tada nepoznati ljudi, vidite i suze. Kod njih mi se svidjelo tad energija, entuzijazam. Vidio sam da nešto zrače, da nešto imaju, da nešto mogu da mi daju, jel' tako? To mi je trebalo jer sam bio privatnik. Bio sam u propadanju što se tiče privatnog biznisa, 7 godina sam bio privatnik. Znate dobro kako to ide kod privatnog biznisa, velika ulaganja, stres i ostalo. Ja kažem hvala Bogu pa mi je poslao ovu šansu, ne bi mogao da zamislim da nisam došao prvi put da vidim. I ja sam čuo, svidjelo mi se sve, cijelu noć nisam spavao, ne znam da li ste vi spavali novi. Jeste spavali prvu noć kad ste čuli? Nisam spavao cijelu noć, vrtele mi se brojke. Hvala. Vrtele mi se brojke, a i dobar stil života, vidio sam da lepo žive. Čuo sam, kupio sam karte, nisam se odmah uključio, bio je seminar u nedelju, sjećam se kao sad, kod Irene i Gorana Dragovića, bazni seminar u Velikoj Plani. Ta su bili naši dragi dijamanti, Veronika i Steva. Na tom seminaru sam video Gorana i Irenu, također nisam znao. Vidio sam Gorana koji je svakom prišao, Ljupko, jel ti nešto treba, jel ti nešto treba. Svi su bili odela, kravate, ja sam prvo pomislio da nije neka sekta, jel tako? Ali video sam druge stvari, kasnije bilo je i igra i zabava. Vasfija je moja žena tad bila trudna, on je prišao 5 puta 6, pitao da li ti nešto treba. I tu sam vidio kakvi su ljudi, jer u ovaj posao vežemo se za ljude, ne vidimo odmah biznis, ne vidimo ni proizvode, vežemo se za ljude. Ja sam se vezao za njih i sutra dan, u ponedeljak sam uzeo touch paket, novi, odlična šansa za vas je da startujete sa tim touch paketom. Jeste košta, ali košta i život. Košta i ono što radite, da li je nešto bolje u zadnjih 10 godina nego sad. Ako hoćete brz biznis, odmah uzmite sponzora za svoju ruku. Ja imam sreću, imam najbolje sponzore na planeti. I sponzorsku liniju. Počeo sam da radim u Kragujevcu. Za 2,5 mjeseca sam izašao na poziciju supervizora, išao sam tad i do Tutina, bilo je -35, bila je velika mećava, ali naravno mom sponzoru nije bilo teško da idemo zajedno. Sjećam se kad sam ga pitao, vidite, ali ima neko luđi od nas dvojicu u Srbiji. Ali ovo i ludi prave, mogu da vam kažem. Ovo i ludi prave. Dalji moj razvoj je bio, kada sam seo sa njima na konsultaciji, oni su mi rekli, ako hoćeš brzo na menadžera, jel ti treba? Ja kažem, žulja me bre čoveče, žulja me. Oni su rekli, uzmi biznis plan u svoje ruke. I sjećam se moje prve promocije, drteo sam, mnoge su mi klecale, bile su 2-3 žene na kućnoj promociji, ali održao sam nekako, stoički sam izdržao i čak sam dobio i pohvale. A inače ja sam veliki tremaroš, pitao sam prvo Vitu, kad sam čuo, jel moram ja da stojim ispred bine. Ali evo tu sam. Ovaj posao menja, što je veoma bitno, menja ljude. Ovaj posao rade dobri ljudi, tako da menjamo se na bolje. I ja sam odlučio preko noći da uzmem suprugu i bebu, da idemo da radimo u Novi Pazar. Inače moja žena je iz Novog Pazara, ja nikog tamo nisam znao osim njene porodice. Uzeo sam je jednog dana, našli smo stan, nisam nikog znao i nije opravdanje novima, ja nemam nikog. Nisam ni ja nikog znao. Nikog, ama baš nikog. Startovao sam ljude i po pekarama i po ulici, ali nisam na kulturan način.
prijatelju, ti treba da zarađuješ 200, 300, 500 evra? Pa kaže, dosta njih kaže ne, ali ja sam naučio života, dosta ne, dosta i da, jel? Tako da ni fakultet ne završe svi, upiše 300, završi 3-4 u roku. I ja sam tako radio, uz pomoć naravno njih, imao sam i svoje krize, kad sam razmišljao i da odustanem od posla, jer sam imao velike finansijske probleme, žuljalo me opasno. Plaćao sam stan, kancelariju sam iznajmio, sve sam uložio u ovaj posao. Ne znam šta bi bilo da ovo nisam uradio, ali imam jaku pomoć od njih, svaki dan smo se čuli, dolazili su, radili smo, a mogu da vam kažem da je Pazar trgovački grad, težak je za ovaj posao. Težak je za posao zato što tamo su ljudi naučili kupi za dinar, prodaj za 2. Aj ti njima objasni sada promenu neku da rade, jer tu je 19. i 20. vek što se tiče trgovine. Mnogi ljudi su bili u Pazaru, sigurno probali su da naprave nešto, ali ništa nije bilo. Ja sam ostao dovoljno dugo i napravio sam. Hvala od srca mojim sponzorima, Ireni i Goranu, također čujemo se svaki dan. Moram da vam kažem da veliki alat u ovom poslu je aktivitet. Ja otkako sam se uključio, svaki mjesec sam radio aktivitet. Novi, možda ne znate šta je aktivitet, pitajte vašeg sponzora koji je tu pored vas, koji vas je zvao, jer aktivitet daje sve podsticajne programe, motiviše nas da uključujemo nove ljude i moram da vam kažem da ovo nije posao, čuli smo malo pre dosta o proizvodima, ovo nije posao sa proizvodima nego sa ljudima. Ja sam siguran da sam samo prodavao u Pazaru, da ne bi imao ovde 35-40 ljudi koliko sam doveo na seminar, imao bi možda par tih trgovaca koji bi prodavali na sitno i to je to. Znači, zovite ljude na biznis. A vi mi recite iskreno, da li je lakše, kad pitate prijatelje, da li bi pre došao na biznis ili na proizvode? Pa naravno na biznis. Svako bi pre došao za biznis zato što je teška finansijska situacija u Srbiji, jel tako? Mnogi ljudi ne razumiju MLM marketing zato što ne znaju njegovu suštinu. MLM marketing pruža svakom čoveku, baš onakav kakav je, da uzme život u svoje ruke, da se izgradi 2 do 5 godina i da ode u penziji. Mi smo u školi učili, i vi također, verovatno, učili smo da budemo robovi sistema. Ja sam završio mašinstvo, 17 godina sam, 8 osnovna, 4 srednja, 5 fakultet, 17 godina sam se školovao da bi radio za 400 evra. A ovaj posao, 2-3 mjeseca obuke, vam daje sigurnost sa poslom koji zaposleni inače su slabi. Pitaju šefa, dižu ruku kad treba da dobije neki odmor, pitaju ga da li mogu, da li dete mi je bolesno, da li mogu na 2 sata da idem kući. Ovo je idealna šansa za vas koji radite, koji ste zaposleni. Zato što će vas ovaj posao jačati. Verujte mi. Kao što je mene. Bio sam privatnik, nisam ništa razumeo na početak, ali nisam pametovao, pitao sam svoje sponzore. Od srca do groba ću im biti zahvalan. Moram da kažem da također i moja supruga imala je razumevanja, imali smo bebu, teško se živelo. Sjećam se da sam sve investirao u biznis. Sve što sam zaradio iz Forevera tad sam ubacio, neki su rekli da sam lud. Kum moj koji drži u Kragujevcu 9 trgovina, rekao mi je, ma čoveče, lati se nekog ozbiljnog posla, radi sa Alojom. Ali nije razumeo zato što Forever biznis ne bazira se na Aloji, nego na izgradnji ličnosti. Nije razumeo, ali video on, treći bonus, kad sam ga poveo u banku, video o čemu se radi. Moja majka, niko me nije razumeo. U Pazaru, Vasvina tetka, radila je sa Alojom pre 10 godina. Kaže, ništa, vrati se ti u Kragovcu, gde si došao, to nema ovde šanse da se uradi. I posle godinu dana ona se responzorisala u moju mrežu. Eto, to je.
Imao sam viziju i imam i dalje zacrtane ciljeve. Da li vi imate ciljeve? Bez cilja ovde ne možete biti. Moramo raditi svaki dan. Moram da vam kažem da morate svaki dan da radite po 1, 2, 3, 5, 6 sati. Ja se probudim, mislim na forever. Koristim preko 35 proizvoda u kući. Kad sam držao prvu promociju u mom stanu, pitala me jedna gospođa, ali mogu da odem do WC-a? Rekao, izvolite, vratila se posle sat vremena, kupila mi je 10 proizvoda. I kaže, znate li zašto sam kupila te proizvode? Rekao, ne znam. Kaže, zato što sam vidjela da ti koristiš proizvode. Da nisam koristio proizvode, ne bi ovde bio. Mnogi ljudi bi hteli da koriste Colgate pastu, a da naprave ovde veliki forever biznis. Od toga nema ništa. Što kaže Roll Keep, koliko god imate etiketa sa drugim proizvodima u vašem toaletu, imate manje mogućnosti za ovaj uspeh. Znači, promenite proizvode, ovi proizvodi su odlični, traju mesecima, pasta 6 meseci i dalje, ne volim da pričam o proizvodima, imaju tu naše drage doktorke, one znaju bolje. Dobra stvar je što imamo odlične obuke, zato je Forever broj 1 u mrežnom marketingu. Imamo odlične obuke, evo sad ovde okupili smo se na jedan neradan dan. Verovatno je neko od vas mislio zašto sam ja krenuo, zašto, šta ću ja ovde? A ja vam kažem da ste na najboljem mestu u najbolje vreme. Moram da se zahvalim ovoj grupi koji su mi verovali. Kad sam došao u Novom Pazaru bio sam strano telo, ali verovali su mi, neću da prozivam nikog, oni znaju svi ko je sa mnom od početka. Jedan veliki aplauz za njih, ustanite da vas vidimo. Ustanite, ustanite. Jedan veliki aplauz. Mi smo paralela, ali što kaže Milan, dodirujemo se kod naših dragih sponzora. Jedan veliki aplauz za najveću grupu u ovom delu, Vitinu i Suzinu. Jedan veliki aplauz. Kragujevac. A gde je Niš? Moji ciljevi nisu nivo menadžera. Idemo dalje. Toliko od mene, samo ću završiti sa jednom pričom. Hteli su dva momka da nadmudre jednog mudraca. Otišli su kod njega i pitali su ga, jel možda nam kažeš da li ova, držali su pticu iza leđa, da li možda nam kažeš da li ova ptica živa ili mrtva? Mudrac je rekao, ako kažem da je živa, vi ćete je uvatiti za ruku i stegnuti i ona će biti mrtva. Ako kažete da je živa, da je mrtva, vi ćete je pustiti i ona će poletiti. Hoću da vam kažem da poenta priče, stvari u vašim rukama, držite se, imate mnogo verovatno negative kao što sam i ja imao oko vas. To su davljenici koji vas vuču sa sobom. Otrgnite se, držite se sponzora koji su vas zvali. Hvala puno od mene, od srca. Želim vam svima, vama da postignete ovo što sam ja uradio. Hvala puno.